Svi smo mi pomalo plakali kad su se razveli Angelina Jolie i Brad Pitt. Samo zbog njih dvoje verovali smo u večnu ljubav. Kako da ne? U svakom slučaju, ono u što smo verovali je da postoji dobar razlog zbog čega su se ovo dvoje lepotana razveli. Angelina Jolie je sada iskoristila priliku da prvi put progovori o svom braku sa Brad Pittom i kakav je on bio u stvari, zbog čega je razočarao. Ona je otkrila da se u vreme dok su bili zajedno plašila za bezbednost svoje porodice, ali je otkrila i da ju je na početku karijere napao Harvey Weinstein, koji se trenutno nalazi u zatvoru, a on je takođe i razlog njihovog sukoba. Svi znamo da je Angie pomalo čaknuta, a sada je optužila Brad Pitta za zlostavljanje dece u svojoj knjizi Know Your Rights, na kojoj radi. Rekla je da je strahovala za celu porodicu u vreme tog braka. A ono što je otkrila je šokiralo. Rekla je, mnogo je toga prošlo dok nisam osetila da sam u poziciji da moram da odvojim sebe i porodicu od oca svoje dece. Ona i Brad inače imaju 6 dece, Maddoxa, Paxa, Zaharu, Shiloh i blizance Vivian i Noxa. Od svih njih samo Maddox nije uključen u borbu za starateljstvo zato što ima 18, zapravo više od 18 godina. A Angie je predala zahtev za razvod braka 2016. godine, a Breda je optužila za maltretiranje dece nakon incidenta koji se dogodio baš između njega i tog punoletnog Maddoxa. Iako su oni formalno razvedeni, borba za starateljstvo je i dalje u toku. Ona je rekla da je posljednjih 5 njihovog braka bilo traumatično. Angelina je takođe otkrila da je u jednom trenutku doživjela napad Harveya Weinsteina. Radila sam s njim dok sam bila mlada, rekla Angelina koja je imala 21 godinu kad je snimila film Playing by Heart, a producent je bio upravo Harvey Weinstein. Inače, ukoliko niste upućeni, ovaj hollywoodski producent je u zatvoru zbog silovanja i dobio je kaznu od 23 godine. Angelina u ekskluzivnom intervjuu za Guardian rekla: "Neću da skrećem priču na Harveya Weinsteina, ali je to bila zloupotreba mojih prava. Nije bilo nabacivanje, već situacija iz koje sam morala da pobegnem. Klonila sam ga se i upozorila sam i druge devojke. Dobila sam ponudu da snimam film Avijatičar i odbila sam jer je on bio uključen u projekat. Nikad više nisam radila s njim, ali Brad Pitt jeste i to mi je teško palo", rekla je ona. Onda je otkrila da su se ona i Brad Pitt jako svađali oko toga i da ju je to jako zabolelo. Znao je da me Harvey napao i ipak je radio sa njim, rekla je glumica. Ona nije prisustvovala ni jednoj premijeri i promociji tog filma u kom je Brad Pitt igrao, a deo projekta je bio upravo ovaj silovatelj, a 7 kasnije Angelina je podnala zahtev za razvod braka. Na tu temu se oglasio i Weinstein iz zatvora, koji je porekao sve Angelinine tvrdnje. Čini se da Breda uopšte nije bilo briga što je Angelina imala neprijatnu situaciju sa ovim hollywoodskim producentom, već je ipak gledao svoje dupe i pristao da glumi. Mislim, to je ako ćemo da verujemo Angelini, ali uvek postoje dve strane priče, ali za to bismo morali da pozovemo Brad Pitta da nam kaže onako u poverenju. Šta vi mislite o njihovom braku i da li ste uopšte očekivali da će doći do razvoda braka njih dvoje? Oni su zaista bili prelepi zajedno, ali prosto život piše romane. Ko zna, možda Brad Pitt završi sa Jennifer Aniston kao što su J.Lo i Ben Affleck. To bi slomilo internet, u svakom slučaju. Pišite nam vi vaše mišljenje u komentarima. Ne zaboravite naravno da se subscribe-ujete na Trending i da lajkujete ovaj video.